Danijela iz Požarevca dobila je besplatnu endoskopsku operaciju kičme koja je deo akcije Aloj Atlas daruju zdravlje. Posetili smo je pred operaciju da nam kaže koliko dugo pati zbog problema u kičmi i koji su je simptomi doveli do operacije. Danijela, kada su počeli vaši problemi sa leđima? Jedno 20 godina ima. Zadnjih 10 je bilo gori i onda sam pre 2 godine operisala. Prvi put. Diskus. Nije ispalo baš najbolje, pa zato sad mora ponovno. A kad su počeli i kako? Čime ste se bavili? Trenirala sam judo i onda sam imala jedan pad malo loši, pa posle toga jednu saobraćenu na motoru i tako, jedno za drugi. Vi ste zaista imali onako vrlo ekstremne stvari ste radili. Jesam, malo više. I kada ste prvi put u stvari otišli da vam konstatuju, na snimanje da vam konstatuju diskus hernije? A na snimanju sam pre 3 godine. Pre toga sam išla, ali rengen, nisam radila magnet. Magnet je ovako, ali bio rengen i tu se videlo, ali ne toliko. Kad sam radila rengen, sam radila pre dosta godine, pre 10 godina, videlo se, ali ne toliko. Onda su me pred operaciju terali da radim magnet. Pre toga mi nisu tražili. A jeste imali nekakvu terapiju? Imala sam i lekove, i inekcije, i mnogo, mislim. Čak jedno vreme i morfiju, koliko su bolovi bili. A kakve simptome imate sada? Znači imam bol u donjem delu leđa, lumbalnom i leva noga. I malo imam problema sa mokranjem. Još uvijek. Dakle, šta očekujete od ove operacije? Nadam da će se da bude najzad dobro kako treba. A šta je bilo posle te prve? Pa, ništa, nastavilo se, znači, isti bolovi, isto, sve samo. Mene pre toga desna noga, a sad je leva noga. A šta su vam doktori ovde rekli? Pa da će biti sve kako treba, da ću da ustanem. Posle ove intervencije, ali nemate strah od operacije? Ne. Samo čekate rezultate. Da. Danijelu smo ostavili da bi završili pripreme za operaciju, a mi smo sačekali doktora Živkovića koji nam je na stručan način objasnio šta se vidi na snimku Danijelinog lumbalnog dela kičme i na koji način će je lišiti bola. Mi smo odobrali pacijentkinju Danijelu Jovanović, ona ima 46 godina, ima tegobe u vidu leostrane radikulopatije, operisana je pre par godina klasičnim tipom koji obično jako dobrog uspeha ima, ali kod nje nije dovelo do značajnog nekog uspeha, dovelo do stvaranja epiduralnog ožiljka i reprotruzije na suprotnom nivou. Znači, taj prolaps i izlazak tog hrskavičovog tkiva ili diska se desio sada sa druge strane, zbog čega ona ima bolove u levoj nozi i to ćemo prevashodno danas da lečimo. Znači, taj deo ćemo da uradimo endoskopskom hirurgijom, da redukujemo bolove koje ona ima i da je pružimo šansu za bolji kvalitet života i bržu rehabilitaciju. Hirurg dr. Živković radit će endoskopsku operaciju kičme koja je za pacijente mnogo lakša jer je oporavak brži i bezbolniji. Benefit te hirurgije što traje dosta kraće, dođe se brže do substrata, odlična je vizualizacija na ekranom što ćete uspjeti, nadam se da snimite i brži oporavak. Sama će ona reći, vidjet ćete, porazgovarat ćete sa njom posle koliko je trajao oporavak posle klasične operacije i sada. Suština cele operacije bilo kakve, to jest bilo kojom tehnikom je osloboditi nerv. E sad,
Prednost ova je zato što ima minimalna traumatizacija okolnog tkiva. Ona mi je rekla čak da je pala s motora i da je bila džudiskinja i da je imala mnogo padova. Može to traumatski da bude pa da posle se nešto komplikuje degenerativno? Pa već smo pričali o tome više puta. Znači da dok smo mlađi, to hrskovičko tkivo je meko, puno vode, proteoglikana i ona je dosta elastično i dobro amortizuje pokrede. Kako postajemo stariji, to se zove desikacija diska, kada on gubi vodu i postaje krt i podložan je pucanju. On kod starijih ljudi, pogotovo kod ljudi koji se bave teškim fizičkim radom, pa često i kod sportista, može da napravi takve probleme, ali što kažu, ništa nije nerešivo. Čuli smo, ovom metodom garantovan je brz oporavak, ali šta to za pacijenta znači? Nakon par dana vertikalizacija, da nastavi život normalno, to je stavlja se jedan minimalni končić koji se skida nakon 7 dana, neke vežbice uz fizioterapeuta, to je to. Ništa komplikovano, nikakva banja? Pa, slušajte, banja nije kontraindikovana, svako može stacionarno fizikalno da se leči, ali to je, kako da kažem, obično se je indikovano kod pacijenata sa teškim neurološkim deficitima. Ona ima prevashodno otegoba bol. Deficit postoji, ali je neki minimalan i on se reguliše uz same minimalne vežbe, ali to je već pitanje za nekog fizijatra i za dalju rehabilitaciju. Ono što ja danas radim i ono što je najbitnije je da oslobodimo nerv i da mu pružimo šansu za brži oporavak. Doktor je pacijentkinje oslobodio nerv, što smo se uverili već sledećeg dana. Zatekli smo je da šeta, ali da čujemo Danijelino iskustvo. Danijela, evo, nas nije prošlo ni 24 sata, mi smo juče sa vama razgovarali, pa ste išli na operaciju, pa smo ispratili operaciju i onda smo vas ostavili. Šta je bilo kad ste se probudili? Pa, čim sam se probudila, odmah sam, bukvalno da sam odmah ustala. Znači, prošetala do kupatila, vratila se, posle sam malo ležala, tegobe nikakve nemam, muku, ništa. Mogu da hodam. A kako ste spavali? Pa, dobro. Kad ste se probudili i kakav je bio današnji dan? Super. Mogla sam da prošetam malo više, tako da meni je super. Nije štedela reči hvale kada je u pitanju medicinsko osoblje koje je bilo na usluzi. Ja sam oduševljena. Ja sam čak i napolje kad sam izašla pričala ljudima kako sam oduševljena, jer stvarno fenomenalno. Sve je fenomenalno. Znači i osoblje, doktori, menadžer, ja mislim da je Vlada bio kod mene. Ma sve. Znači, nemam zamrke nikakve. Kako se vi osjećate što se tiče bola trenutno? Ja bol nemam nikakav, sem normalno od intervencije, to je normalno, taj bol, inače ovako nemam ništa. A je to različito onoga kad smo vas juče videli, razgovarali sa... Pa jesu, nemam, znači nemam nikakav bol, ništa, sem od tog intervencije, to što je normalno, inače ovako ništa. Kad idete kući? Ja mislim da će oko 6-7 oko 5 doktor dolazi i onda već da mi otpusne listu i da idem kući. Ja sam vam običali da tamo možete da radite sve kako inače radite, da funkcionišete. Pa ja se nadam da hoće. Danijela nas je ispratila i tako smo se uverili u reči doktora Živkovića da je posle endoskopske operacije diskus hernije pacijent odmah oslobođen bola i na nogama je.